Poštovani gledalci, pratite emisiju Na ivici. Današnji gost vratit će nas u 90. i istaći neke činjenice i istine koje se prećutkuju. Nekako u današnje vreme, posle 25 godina, govori se na neki drugačiji način i 90. godine neki pamte po zlu, ali ipak šta je to održalo srpski narod i srpsku teritoriju da opstane i dan danas i da na neki način i današnje mlađe generacije se bore kako da sačuvaju svoj nacionalni identitet. Reč je o današnjem gostu, Draganu Vasiljkoviću, kapetanu Draganu, osnivaču fondacije Kapetan Dragan, pilotu i da ne nabrajamo. Dragane, hvala vam što ste izdvojili vreme. Hvala vama, Irina. Na samom početku se govorilo tada i dan danas da ste bili čovjek državne bezbednosti, da ste taj projekat tih 90. godina. Da li ste u kontaktu i dalje sa tim nekim ljudima iz tog vremena, odnosno s ljudima iz DB-a? Apsolutno. Prvo služba državne bezbednosti, današnja BIA, to su moje službe. Ja stvarno doživljavao njih kao lično moje službe. Ja sam državljanin ove zemlje, Srbije. Oni su zaduženi za bezbednost ove zemlje. To je stub države. Vojska, policija, službe. Ja poštujem svakog policajca u uniformi, svakog vojnika u uniformi, svakog pripadnika službe, jer oni mene čine da budem bezbedan. Oni obezbeđuju da mirno spavamo. I kada nešto krene naopako, oni su na prvoj liniji fronta. Ja nikad nisam bio radnik službe. To su priče. Neki ljudi bi htjeli da me doživljavaju kao nekog James Bonda, kao nekog Luna, kralja ponoći, pripadnik službe, operativac, čudo i tako. Ne. Moj odnos sa službom je upravo danas isti kao što je bio 1991. A to je? Ja sam veliki prijatelj sa ljudima u samom vrhu službe. Viđam se privatno sa njima, družimo se, diskutujemo normalno, ali ja sam tada radio jedan posao za koji nije bilo znanja na ovim prostoru. Morate shvatiti šta se dogodilo. Mi smo nekad krenuli, naša ta vojna doktrina je bila bazirana na neku Rusku iz Drugog svjetskog rata, pobedničku. Međutim, ubrzo Tito se posvađao sa Rusima i onda smo se odvojili od njih i onda smo počeli neku svoju priču da radimo, koja nije bila ni na zapadu ni na istoku. Mi smo izmišljali koncepciju kako treba da bude vojska. Imali smo neku obaveznu vojsku u ono vreme gde je dobar deo tih ljudi doživljavao to kao neku zatvorsku kaznu za nešto što nisu skrivili. Brojali dane kad će da skinu tu uniformu. Brojali sate, minute. Možete zamisliti koliko je moral bio nizak. I naravno, kad to osluže, onda da, ja sam služio vojsku, svi vi treba da je služite. To je od mene napravilo čoveka, od nikog nije napravilo. Ta vojska nikog nije pravila čoveka. Ali ne bar po mojoj definiciji. Ja sam morao nešto novo. Donao sam primjenu visoke tehnologije u ratu. Mene je proslavio u stvari jedan mali uređaj koji svi vi imate na telefonu sada, zove se GPS. Niko nije znao šta je to. Ja sam ga sigurno prvi donao na ovaj prostor. Verujte, naši piloti nisu znali šta je to. Ali meni je to dalo jednu izvanrednu prednost, gde sam mogao da radim duboko iza neprijateljskih linija, gde sam mogao da markiram potencijalne ciljeve, minska polja, trake, da sam mogao da se krećem po mrkloj noći. To je sve rezultiralo u jako malim žrtvama. U nekih 289 oružanih sukoba, akcija i operacija. Ja sam imao jednog poginulog i 4 ranjenih. Taj jedan poginuo ne prođe nedelju dana, Andić, da ga ne pomene, pod mojom komandom. To je rezultat toga. Ja vam garantujem da danas imate 289 vojnih vežbi, imat ćete više žrtava od toga.
Zašto? Pa, zato što je takav posao, to je opasna priča. Ali hoću da vam kažem da smo mi bili izuzetno oprezni, izuzetno, nije to bila hrabrost, rade za neprijateljskih linija nije neka posebna hrabrost. Najopasnije mesto na ratištu nije iza linija, već na samoj liniji. Jer tamo neprijatelj tačno zna gde ste. On odlučuje kad će da vas napadne. A kada dođete duboko iza linije, oni vas ne očekuju tamo. A vi ste spremni 100%, ko zapeta puška. Tako da svaki susret sa neprijateljem iza linija završio se našom pobedom. I to je mene proslavilo. Nije, ja mislim da smo mi bili jedina jedinica koja je aktivno, konstantno radila iza neprijateljskih linija i to je stvarno činilo hrvatske snage prilično nesigurno. Ono što mi se nameće, to kad sam vas spomenula da li ste u odnosima u kontaktima sa ljudima iz državne bezbednosti, da li mislite možda da su vas tada iskoristili kao medijsko lice jer ste postali popularni, pa vas vremenom pustili niz vodu? Pa ne razumem kako su me iskoristili, a i ne razumem kako su me to pustili niz vodu. Vidite, razni ljudi imaju svoju viziju. Da vam kažem, interesantno ovo da ispričamo. Ja sam čuo priču da smo mi rođeni kao četvorke. Svi smo bili isti. Služba nas je ukrala od majke i trenirala čitavog života, nas spremala za ovo što se... Zato ste vidjeli kapetana Dragana i ovde i tamo i na svima na toliko mesta i tako dalje. Čak kad se jedan od nas povredio, veštački su nam pravili ožiljke, tako da ovo je ožiljak svi četvoro imaju. Mislim, to je takva budalaština. I verujte, ja sam razgovarao sa jednom vlasnicom ozbiljne finansijske institucije koja je verovala u tu priču i koja je bila sigurna da se pored mene tog jutra probudila sa drugim kapetanom, ne sa mnom. Ne, to su takve priče bile. Javila mi se majka sa Zlatibora, ona je 8. po redu majka, a nijedan otac se nije javio. Vidite, interesantno. Ne, muški me neće. Tako da su bile takve priče, to su takve... Ne, svako je sebi kreirao. Svi su služba je tu nešto. Pa nije mogao on tu sad, to je morala asistent. A zašto? Mislim... Pa ne znam, ljudi vole da imaju svoje mitove neke, svoje neke, znate. To je jednostavna priča. To je državna služba. Ja sam državljanin ove Srbije, ove zemlje. Ja sam patriota. Ja ću da podržim svaki stub moje države. A to su stubovi, bezbednosni stub. I pružila se prilika da ja znam nešto što se nije znalo tada. Da sam ja znao šta je GPS, naši ljudi nisu znali, pa sam znao kako da ga primenim. Imao sam jedno iskustvo koje naša vojska nije imala. Našim oficirima bilo zabranjeno da putuju preko granice u to vreme. Že nisu imali od koga da uče ništa, da vide napredak, nego su ostali u tom drugosvetskom ratnom periodu. Imali su tehniku, imali su to, ali sistem ratovanja je bio nevjerovatan. I rezultati toga su bili velike žrtve. Pogledajte Košare. Jeste mi Košare. Pogledajte koliko ima mrtvi, koliko ima ranjenih tamo. Pogledajte koliko je bilo kod mene za 5 godina ratovanja. To je razlika. To je razlika. Ne omalovažavam ih, daleko bilo. To su naši heroji. Sva čast. Ali mislim da je tu možda bilo nepotrebnih žrtava. Ja sam ubeđen da sam ja bio tamo da ne bi bilo tolike žrtve. Vi danas tražite, evo sad pitanje koje mi se nameće, slobodu za Zvezdana Jovanovića. Da li to iskreno ili je, što sam ja napisali, ili je to vaš način da odužite za te 90-te? Kako ne razumem? Zvezdan Jovanović i dug ne razumem. Ne razumem pitanja, oprostite. Kako da se odužim? Ne, ja smatram, prvo ja sam sam doživeo nepravdu. Pravnu nepravdu i znam kako je to. Zvezdan Jovanović je 22 godine u zatvoru. One ustaše što su ubili Rolovića nakon 7 godina, iako nisu bili osuđeni 40 godina kao Zvezdan, nego su bili doživotno osuđeni. Nakon 7 godina pušteni su zbog dobrog vladanja. Zvezdan Jovanović ima perfektno vladanje. 22 godine. Problem je što ovde nema hrabrosti. Boje se šta će mi reći.
neko sa strane. To je moja jedna velika zamerka svima. Celoj Srbiji, i patrijarhu, i predsjedniku, i državi, i narodu, svima koji ne dignu glas, da se jedan heroj, kao što je Zvezdan Jovanović, posle toliko godina, čak i da je sve istina, one laži koje su iznesene, a znamo da su bile laži, pogledajte učesnike toga, porazgovarajte s njima. Verovović nema razloga da štiti Zvezdana, sigurno. Nema, on je jedan od žrtava toga. Ali u nekom normalnom sudu nikada to ne bi bilo dovoljno dokaza da se neko osudi. Još jedna stvar, mi ne znamo stvarno koji bi bio motiv Zvezdanu da puca na premijera. Ja ne znam koji je to, mi još nismo, a bez motiva nema presude. Znači, ako nekog ubiješ bez motiva, ne ideš u zatvor, ideš u ludnicu. Valjda, ne razumete, nemamo motiva. Da li on dobio neke velike pare za to? Pa posao je završen, premijer je mrtav. Ja vam garantujem da niko od Zvezdanove porodice dinara nema. To je puka sirotinja. Puka sirotinja. Znači, i tu nešto ima kako treba. Ubili su premijera oni koji su htjeli da zavedu vanredno stanje. I to su i uradili. Da bi zaveli vanredno stanje, morali su da ubiju premijera. Nešto tako da urade. Kad su zaveli vanredno stanje, smenili 3000 sudija. Doveli onaj svoj ološ, one kriminalce na njihovo mesto. Totalno su razbili sistem. I znamo šta se dogodilo posle 5. oktobra. Ja verujem da veliki broj ljudi je ušao u taj 5. oktobar očekujući neke ozbiljne promene napred i rešavanje nekih problema, onda su videli zlo. Tako da mislim da je to bio jedan jako veliki neuspeh. Ali vratimo se na Zvezdana. On je jedan čovek koji je dao deo svoga života Srbiji, koji je uradio sve što je mogo za Srbiju. On je pošten policajac, on nije čovjek sa kriminalnim dosijeom, nije on čovjek iz tog sveta uopšte. Nemamo nikakvih dokaza. A kažem vam još važnije, on je bio kod mene na obuci, znam čovjeka, ne mogu da verujem. Prvo, on uopšte nije snajperista, ja ne vidim da bi za takav posao neko uzeo nekog koji nije obučeni snajperista, razumete? Mislim, mi imamo dovoljno takvih da može da se nađe, da može da se unajmi neko na kraju krajeva, da budemo pragmatični. Tako da ja ne verujem uopšte da je Zvezdan kriv, ali i da jeste, nakon 22 godine, ako smo neko humano društvo, mi bi trebali da ga pustimo, on je već u poznim godinama, pusti ga svojom suprugom. I supruga mu je jako bolesna, možda ju neće ni dočekati. To je tako jedan neljudski pristup. Ali interesantno, Dragane, eto, dok to pričate i kada se vratimo u te 90-te, koliko je ljudi, što generala, što vojnika, borilo se za zemlju, otadžbinu, i nekako taj zapad, o kome često pričamo, je toliko targetirao naše ljude, obezvredio njihovu i čast i stvorena je slika da su kriminalci, da su propaliteti. To je ista priča i kao i sa vama. Ne, objasnit ću vam, slušajte, meni je sve crno-belo jasno. Da. To je toliko jednostavno da razumete. Amerika je rešila da pokori sve socijalističke zemlje na planeti i ona je uspela u tome. I Rumunija, i Bugarska, i Čehoslovačka, i Poljska, i Mađarska, i Sovjetski savez, pa čak i Kina morala da se odrekne socijalizma. Ali bio neki Milošević koji baš nije bio tako pametan, koji on drži socijalizam, podržao pobunu protiv Jelcinja u Rusiji, budala. Mislim, mala Srbija meša se u unutrašnje poslove Sovjetskog saveza tada, izgubio sve prijatelje. Sve prijatelje koje je onaj Tito, kakav god daje, imao je prijatelje u svetu, bar. Ovaj je izgubio sve, nismo imali jednog prijatelja. Ostali su nam Saddam Hussein i Mugabe, otprilike za prijatelje. I to nije zahvaljujući Miloševiću, nego je to zahvaljujući Vesni Jugović, koja je imala neke lične kontakte sa njima tamo. Tako da smo ostali, Amerika je uložila ogromna sredstva. I šta se dogodilo? Oni su rešili da to urade. Oni su uložili takvu logistiku, evo ja dobijam neke cifre sada, počeo sam to da tražim. To su milijarde i milijarde. Vidite, kogod je bio protiv Jugoslavije, kogod je bio spreman
da se digne protiv Jugoslavije, oni su ga podržali. Bili vi bili vi kriminalac, bili vi ustaša, bili vi ekstremni musliman, šta god da ste, ako ste protiv Jugoslavije, mogli ste da očekujete neverovatnu logističku podršku od Amerike. Baza im je bila u Mađarskoj, to su kontejnerima donoseni novci, ne koferima, kontejnerima. To je toliko uloženo da Srbija to nije mogla da izdrži. Tako da, to je bilo to. I naravno, sve što je bilo srpsko je napadano. Sve što je bilo pozitivno srpsko moralo je da se ruši. A i mi kao Srbi smo prilično nezahvalan narod. Da vam kažem, ne govorim o sebi, ja sam dobio više poštovanja nego što jedan živ čovjek zaslužuje. I ne verujem da niko ne treba da ima toliko koliko sam ga ja dobio od mog naroda. Ali, jako smo, ne volimo uspešne ljude. Umjesto da te uspešne ljude guramo, da ih... Ja stvarno nisam miljenik ni Miloševića bio, niti ovog predsjednika sada. Ja smatram da su on izabrao taj posao, nisam ga ja terao da se kandiduje za predsjednika. Nemoj da mi kuka sada, nego radi. To je moj stav. I mogu da vam kažem, ja cenim ljudski rezultat. I stvarno, bez obzira koliko vi ne volili Vučića, ne mora ga voliti, ali mora da mu priznaš neke rezultate, čoveč. On je uspeo od svih onih neprijatelja koje smo imali da pozicionira Srbiju jedno dobro mesto trenutno sada. Ja ne bih volao da sam druga država u Evropi trenutno sada. Ja mislim da imamo apsolutno najbolju poziciju u Evropi. Imamo sve bolje odnose s Amerikancima, imamo izuzetne odnose sa Rusima i gotovo bratske odnose sa Kinom. Ko je ikad razmišljao da ćemo mi i Kinezi biti tako bliski? Tako da smo stvarno se dobro politički izuzetno pozicionirali. 500 000 ljudi zaposlio. Pa zaposlite jednog čoveka pa da budete ponosni. On je 500 000 ljudi zaposlio, ozbiljno. Podigao standard 3 puta. Ja se sećam kako sam ostavio ovu zemlju. Veli jad i beda. Ne mora da ga voliš, ali daj poštujte rezultate. Šta je problem? Ja sam opozicionar u duši. Ja volim opoziciju. Moja čitava ta politička ideologija je opozicija. Ali da ona bude jaka. Ja bi najsrećniji bio da imamo 49% u Skupštini. Tako da ovi budu stalno na oprezu, a da ovi 49% budu dovoljno snažni da se bave stvarima, pozitivnim stvarima, da kažu, ej, mi možemo ovo bolje, a ne vidi onog žvalavog, vidi. Vi stvarno mislite da ćete uniziti ugled čoveka kad ga tako nazivate? Ne. U meni budite instinkt da ga branim. Ja nikad ne bi bio blizak tako Vučiću da ga ovi ne napadaju tako, nego kad su mu majku Angelinu psali, pa stani bre malo, to su crvene linije. Ako si ti spreman da to uradiš majci, predsjedniku, ka svih Srba, šta si spreman da uradiš mojoj majci? Đubre jedno. Kažem vam, to su neke stvari. Ova opozicija ne postoji. Ja sam opozicija. Oni lažu da su opozicija. Ja čak mislim da oni rade sa njega, ozbiljno vam kažem. Ja mislim da se Vučić smeje, da trapše rukama, kaže, joj Bože, hvala ti za ovakvu opoziciju. Stvarno neverovatno. Sve rade za njega. Svaki put kad otvore usta, kažu nešto u njegovu korist. Razumete? Mislim, da li to rade zato što su nestručni ili možda i rade, nemam pojma. Stvarno prestajem da verujem. Raduje me da vidim neke ljude. Vidite, ja stvarno poštujem samo rezultate. Bez ovog, nisam ja prijatelj sa Željkom Mitrovićem, ali znam ga od početka kako je počeo da radi. Cenim te rezultate, šta je uradio. Cenim koliko ljudi zapošljava, koliko ljudi stavlja hleb na sto. Napravio je najgledanije TV emisije, uspao je kako god. Čuo sam da se sada Bogoljub Karić planira da uđe ponovo u politiku. Ne znam da li tačno, ne znam čovjek, nisam ja s njima neki pajtos, nisam uopšte ni... Ali me raduje da vidim neke ljude koji imaju takve rezultate. Šta god vi mislili o Bogoljubu Kariću, mislite, ima akcenat južnjački, ovamo, namo, ali čovjek ima rezultate koji su neosporni. Neosporni, mobitel je dobao ovdje. Zatim BK televizija. Pa čekajte ljudi. Imalo je standard, neki nametnut je standard bio tada. Zašto god se uhvatio, napravio je. Vi znate da on, sad sam slučajno saznao, još u vreme rata, znate vi da je on zaradio 6 miliona maraka dok je služio vojsku? Evo, to je, na primjer, jedna priča. Ja stvarno ne znam,
To bi trebalo proverio sam ja, mislim, istinite je. On je, dok je služio vojsku, imali su šoške, neke drvene, one šoške da se drže svoje stvari. Drvene, onake fioke koje se ne zatvaraju. Pa su jedni drugima krali hranu, mrve, pacovi. I on zove brata i kaže, napravi mi 20 metalnih šoški sa lepim ključevima i tako dalje. I donesu, on postavi to, ovi se oduševe i zovu ga u generalštab i kaže, možda napraviš 250.000 ovakvih. Kažu, kako da ne? I napravi 250.000, zaradi 6 miliona. Dok je služio vojsku, većini ljudi šalju mama i tata novac, a on zaradi 6. Pa dajte mi takvog čoveka da radi nešto ovde, bre. Razumete, raduje me. Nisam ja ni u njegovoj stranci, niti ga znam nešto lično, znam njegovog brata sam jednom prilikom sreo. Ali tu su stvari koje moramo da naučimo, da cenimo, da poštujemo i da se ponosimo time i da damo takvim ljudima šansu. Evo, ova Brnabićka, pa vi znate njen doprinos IT industriji. Pa mi smo postali vodeća država u regionu, što se... Mi prvi u regionu pravimo sopstvenu veštačku inteligenciju. Pa to je nezamislivo. Mi to radimo, a to je samo zahvaljujući upornosti Ane Brnabić, koja, ja ne znam, ona je u SNS-u, tako, je. Ali stvarno, uopšte mene te stranke ne dodiruju. Ja nemam nikakav odnos, ja glasam za ljude i za njihove rezultate. I to je sve što... Ja bih volao da mene ljudi pamte po mom radu. Dobro, ljudi vas pamte, ali... Ajde da se vratimo. Ne po to, da li sam ja bio saradnik službe. Dajte, ljudi, ja sam, naravno da sam saradnik službe. I vojske, i policije, i saradnik svakog ministra moje države dok je on ministar. Može da računa mene. Taj Vučić, bez obzira što ja nisam njegov ni član, ni ali može da računa na moj bubreg dok je predsjednik ove države. I Milošević u Hagu, bez obzira što smo mi bili, baš smo bili na suprotnim stranama, verujte. Ja mislim, on je mene vratio iz Krajine, ja njega nisam volio, ja sam digao oružje na njega 5. oktobra. Ali sam ga u Hagu branio ko brata rođenog. Kad ste sad spomenuli Krajinu, ko je po vama najveći krivac što ne postoji Republika Srpska? Amerika. Apsolutno Amerika. Oni su rešili da unište i šta god da ste radili, vi niste mogli da se odubrete to. I to je bilo nemoguće. To je tolika sila. Oni su vladali svetom. Shvatite. Ono što su oni uradili nama, sada je nezamislivo da probaju to da urade, mislim, propali bi. Ali 28 zemalja bombarduje jednu malu, ratom izmučenu Srbiju pod vodstvom Amerike. Amerika je najveći krivac za to. Dobro, a da li ne mislite da je neko sedao u Beogradu? Pa da li neko nije sedao u Beogradu i vukao konce dok ste vi bili na terenu? Pa to je bilo, znate šta, možemo mi sada da tražimo tu nekog, da tražimo krivca. Krivac je Amerika. Oni su to rešili da urade i uložili su ogromne resurse da to urade i oni su to uradili. Mi smo izdržali 5 godina. Kad mi kažu Krajišnici su napustili bez ispaljenog metka, to je takva glupost. Oni su 5 godina izdržali. 5 punih godina bez logistike, bez ičega. Nije to bilo lako. Te mrvice koje su dobijali iz Srbije, nije to bilo dovoljno za ratnu situaciju. Ja sam bio na terenu i znam šta su dobijali i znam šta treba. Tako da nisu dobijali to. U odnosu na Hrvate, svaki hrvatski vojnik je imao preko 1000 maraka platu. Srpski vojnik nije imao ni dinara. To je sve bilo... To vam je razlika. Odmah od toga da počnem. Pogledajte godišnji prosek, oni koji su učestvovali u Oluji, a pogledajte oni koji su napustili Krajinu za godišnji prosek. Sve će vam biti jasno. To je bilo... Toliko je to bila ogromna snaga, da to nije moglo da se završi. Tako tražiti krivca u tome je apsurdno. I treba praviti u službe, ja mislim, vidite, Frenki Simatović, mi smo njega skroz gurnuli sa stranu. To je jedan častan čovek, jedan toliko posvećen čovek. Ne prihvatam da je on u stanju da bude bilo kakav zločinac. Prvo, znam ga lično. Veliki patriota. Da njega nije bilo sigurno, verovatno ne bi bilo ni mene. Bar mi je bio izvor informacija, pravih informacija, državnih informacija, po kojima sam ja mogao da se orijentišem. On je stvarno bio posvećen ovoj državi. Naravno, od njega nećete da dobijete u intervju, jer
On je položio zakletu, on je veran svojoj državi i neće vam reći ništa, ali zaslužuje sigurno spomenik za života. I sramota je kako se tako odričemo tih ljudi. Ali, kažem vam, to je to. Mi smo narod koji ne poštuje rezultate. Više volimo mitove, više volimo da izmišljamo. Legende te, da. Umjesto da kažemo, čekaj, da vidim šta si ti uradio. Nadve, daj da vidimo šta si ti uradio. Ja kažem, dobro, napravio sam najveću fondaciju, humanitarnu fondaciju u istoriji Srbije. To sam uradio. 67.000 ljudi je primilo pomoć u najtežem vremenu. To sam uradio. Sagradio sam golf teren u Žablju, na primjer. Preletao sam Atlantiku u jednomotornom avionu. Uradio sam to. Zato me poštuj. Ako si pilot, zato me poštuj. Ako si golfer, zato me poštuj. Ako si patriota, onda zbog fondacije. Nemoj da me pravite od mene James Bonda ili Doktor Noa ili šta znam tamo. Već mislim, to je tako da nema, ne volim tu malahoniju, ne volim te da vas prave u... Da vas kuju u zvezde, što bi rekli. Kada bi se, ajde kažemo, danas ste imali prilike da se vratite te 91. godine kada ste sleteli na Beogradski aerodrom, da li biste sve ovo ponovili? Pa morao bi da ponovim to. Prvo što ja, kao što rekoh, ja znam da sam ja svojim prisustvom spasio mnoge živote. Mnoge živote. U to sam ubeđen, ne treba niko da mi to potvrđuje. Ja znam da sam to uradio. I ja ne bi mogao da sedim, siguran sam ni vi, da znate da možete da siđete dole, da uradite nešto što vi znate i da spasite nekom život. Dobro, ali ipak ste imali taj miran život u Australiji. Nisam imao miran život. A mislim miran. Jedan jako lep život. Lagodan. Imao sam 35 godina, imao sam skoro 1.000.000 maraka na banci, s kojima nisam znao šta ću, 5 aviona, imao sam jahtu 28 tona. Tako da ja sam živio jednim lagodnim životom, ali nije to smisao života. Zato i postavljam to pitanje. S obzirom na takav lagodan način života, vi odaberete da sletite 90. Dobro, ja sam sigurno jedan, možda jedini, vrlo eksponirani iz tog vremena, koji danas ima daleko manje nego što ima tada. Mi nema veze, to je moja odluka, niko meni ne duguje ništa. Ja stvarno ne verujem da meni jedan Srbin nešto duguje, da kaže ja sam vama dužan, niste. To je moja odluka bila. Ja sam to dobrovoljno rešio da radim. Moja saradnja sa službom je bila moja odluka. Normalno kad se družiš s nekim, radiš nešto, postaneš te prijatelji. Frankova deca su moja deca, bre ljudi. Ja sam išao na roditeljske sastanke njegovoj deci, to je odnos. Nema veze sa šta znam, sa James Bondom, nego bili smo prijatelji. I dan danas moj kum je bio pomoćnik direktora Vojno-obaveštajne agencije, razumete? Tako da sam u tim krugovima, ta bezbednost je jedna zona mog interesovanja, pa je normalno da u toj sferi sam sticao prijatelje. Ali meni je važno, i mi smo malo tu definiciju patriotizma malo pobrkali. Za mene je patriotizam da voli svoj narod i svoju državu. Da ništa ne radiš protiv svoje države. Da ništa ne radiš protiv svog naroda. To je i da si spreman da pomogneš državnim stubovima. A ne idemo da rušimo državu, idemo da rušimo ministra, ajmo da srušimo Beograd na vodi, ajde. Pa to patriotizam, pa to je dijametralno suprotno od onoga što ja doživljam kao patriotizam. Ne mora, ja sam opozicionar u duši i veliki kritičar vlasti. Pa čuli ste i na početku, iznao sam neke kritike, ali ja stalno kritikujem, ali ih ne mrzim, neću da slušim. Ali to je isto, kad kažete kritikujete, tako je bilo i u suđenju Slobodanu Miloševiću u Hagu. Bila je varijanta da ste govorili protiv, pa posle toga ste ga štitili vrlo često. Čekaj, šta sam govorio protiv? Ja mislim da sad izmišljate malo. Ne, sad ja kažem. Naivno ste nalegni lažima koji su vam usadili u glavu i vi sada prenosite te laži. Šta? Pa jeste, pa to je tako. Da se slažemo da je tako. Pišu. Pa dobro, lažete i vi i oni koji pišu. Lepo je. Dobro je, neka ja lažem. Lepo je da iznesamo istinu jednu, a to je da lažete. Ja nikad nisam promenio svoju priču u Haškom tribunalu, nikad.
uvek je bila... Ali zašto vas onda tako targetiraju? Pa zato što su lažovi, jer to su ti dušmani koji nemaju časti, nemaju morala. I znaš da su moroni. Samo zbog toga. Isto što i ovde kad ljudi krenu da lažu. Nađite jednu reč koju sam ja rekao, pa sam zamenio. To je izmišljena priča. Ja sam sve vreme rekao, sve vreme govorio da sam ja bio, da sve što sam radio u Krajini je uvek bilo u saglasnosti sa službom ili sa vojskom. I kurem se i dan danas da je tako. I kad su me pitali kojom službom, kojom vojskom, sam rekao pa nije australijskom, nego krajiškom službom, krajiškom vojskom. Tu je, oni su čekali mi da kažem srpsko. Budale. Prvo, uopšte nisam imao ja nikakvu saglasnost od srpske službe, niti bi srpska služba znala što da mi tamo kaže. To je sve bilo, to je ono što je najsad zbunilo, to je ono što im je razbilo koncepciju da je Srbija bila u ratu. Jer oni su htjeli paravojne formacije. Kapetan Dragan, služba državne bezbednosti, predsjednik, osuđujuća presuda. Povezan je s time. Prvo, Milošević nema veze sa Krajinom. Ja sam mu to zamerao, pobogu. Zato sam se distancirao od njega. Što nije imao veze sa Krajinom. Kakve veze? Znači, krivo su ga optužili. Znači, to bio jedan motiv da ga brani. Drugi motiv, sudili su predsjedniku države. Moje države. Što se tiče Miloševića, ja bih volao da mu sudim ovdje. I prihvatio bih da budem dželat. Kao što sam rekao, ja sam digao oružje na njega. Ali tamo kod dušmana u rukama, pa nema. I nije bilo prijatno, mogu vam reći, otići tamo mečki na rupu, gdje su očekivali da ću u stvari da budem njihov svedok. Čak su mi platili najlepši 4.000 eura koje sam zaradio. Časno vam reći. Toliko mi je drago. Obećali su 8 lopovi, ostali mi dužni 4, naplatit ću im kad tad. Kad su me pitali za taj dug, ja sam u šali odgovorio koliko para, toliko svedočenja, šta hoćete, razumete? Ne, drago mi je i mislim da, ali znate što je interesantno bilo, ja ne znam da li je neko gledao to, pa nije sve to preneseno baš u potpunosti. Ali Milošević je iz petnih žila trudio da ospori moje svedočenje. On se toliko trudio da ne bude prihvaćen. On se toliko borio da to ne bude. I ja mislim da je nakon toga, pa mislim to kad svedočenje shvatio on, ubrzo je ukapirao da nisam došao da ga razbijem tamo. Jer pogotovo kad ja sam stvarno rekao, ja sam stalno govorio, nisam ja bio neki slobodni strelac tamo. Ja sve što sam radio uvek je bilo u saglasnosti sa službom ili sa vojskom. I samo ja nikad nisam rekao s kojom službom, s kojom vojskom. Kad su me pitali s kojom, stvari Milošević me pitao. Rekao je, dobro kapetane, vi ovdje ja znam, vi ste bili u australijskoj vojsci, bili ste, imali ste kontakte sa Mossadom, o kojim službama pričate? Kažem, pa naravno, u službi Republike Srpske Krajine, vojska Republike Srpske Krajine, tamo sam ratovao, nisam u Australiji. To ih je totalno, kao da je neko bacio bombu tamo. To je bilo toliko dobro i kažem, i onda imate onaj klip Jeffreya Nicea da kaže najbolji dokaz koji smo imali, uveli smo ga preko najgoreg svedoka, kapetana Dragana nismo uspeli. Kažem, od kako sam prestao da gledam filmove, puštam taj snimak za maksimalno zadovoljstvo. Da, to vam je čuvena rečenica. Da, to bi je. Stvarno je, mislim, i to je moj rezultat, to su moji rezultati. Treba se probiti da dodiš tamo u Hag i da to uradiš, da uradiš ovako nešto i na kraju da dobiješ neki novac za to. Tako da sam ja sve to uradio. Uspeli ste to, da. Najavili ste da ćete napisati memoare. Je li tako? Pa ne, ja sam napisao 3 knjige do sada. Dobro. Ali nemam nikakvih ambicija da postanem, da budem zapamćen kao pisac. Morate shvatiti zašto. Dobro, da, ne mislim kao pisac, ali prosto ljudi vole tako te memoare, pa da li ćete izneti neke svoje... Pa ja sam to napisao već, ja sam dok sam bio u zatvoru, imao vremena da pišem i onda sam tamo napisao jednu knjigu. Ne kao moje, znate zašto? Ja stvarno ne znam čoveka na planeti, ja znam puno ljudi, koji ima toliko širok spektar
života kao što sam ga ja imao. I to je Pa da navedem neke. Prvo, ja sam krenuo svoj život s pukog siromaštva. Otac poginuo, majka sama, 4 razreda osnovne škole, 3 dece, beogradska kaldrma. Znači, mali stančić, to je užas. Ona radila kao fizički radnik u gradskoj mlekari da bi pa je morala da nas smesti u dom za decu bez roditelja. Dok je radila nije mogla nas male da drži kući same i tako dalje. Onda u 12 godina odlazim u Australiju, u novu zemlju, novi jezik, imigrant. Znači sirotan, emigrant, da dođem tamo i onda nekako uletim u priču golfa. Ne zato što ja volim taj sport, nego išao da skupljam loptice koje golferi izgube, pa im prodajem da bi imao neki džeparac. Ali polako sam ušao u svet golfa, upoznao golfere. Golferi su specifična vrsta ljudi. To je sport ostvarenih, uspešnih ljudi, razumete? I ona parola s kim si takav si je toliko je tačna, verujte. Ako hoćete da pomognete svoje dece, samo usmeravajte u dobro društvo. Pazite na društvo. I kroz golf ja sam upoznao tu prilično uspešne ljude. Upisao sam tu golf akademiju, završio tu golf akademiju, postao instruktor i odjednom od one sirotinje, od one bede, došao u srednju klasu, zarađuju $35 na sat kao učitelj golfa. A onda krenuo sam da letim, postao sam pilot, ali ja sve što radim ekstremno, razumete? Kad sam postao golfer, nisam stalo u tome, nego sam postao instruktor golfa, sagradio golf teren u Žablju, razumete, ne rade to golferi. Ali ja idem na ekstremu, jer kad sam postao pilot, preletao sam Atlantiku u jednom motornom avionu. Više je ljudi letelo u svemiru nego što je letelo preko Atlantika u jednom motornom avionu. To je jako opasan poduhvat. I ne bi ga nikom preporučio, nemojte se raditi. To je toliki rizik za budalaštinu. Razumete, nema da... ali to sam uradio. Onda, ljudi se ima puno humanista prave, ali napravite fondaciju, kao što je fondacija bila, toliku organizaciju, takvu organizaciju, bilo je dobrovoljaca koji se priključe da brane svoju zemlju. Ali ja napravio knjiže, ljudi. Napravio crvene beretke, tamo su izrođene iz te ideje. Znači, sve što radim, onda... Ja sam bio prvi mobilni internet provider u Srbiji. Ja sam doneo to. Sam se uvek bavio tom visokom tehnologijom, to me jako zanimalo. Onda, kažem, fondacija je razvila tu sintezu govora za slepe ljude. To su ekstremne stvari koje je omogućila slepim ljudima koji su do tada mogli da čitaju samo ono što je pisano Brajevim pismom. Odjednom imaju pristup Londonskoj biblioteci i svim nacionalnim bibliotekama ovoga sveta. Danas radimo na razvoju veštačke inteligencije, prve srpske veštačke inteligencije i to je u završnoj fazi, to već radi. Tako da, kažem, imao sam toliko tih spektra života, bio humanista, bio ratni zločinac, bio zatvorenik, borac za pravdu, humanista, vojnik, heroj. Sve to je takav jedan spektar da mislim da je malo ljudi koji zanimaju svi ti spektri. Razumete? I onda sam počeo da pišem te neke segmente, kao prelet preko Atlantika, koja bi bila interesantna ljudima koji to vole. Onda moje svedočenje u Hagu, koje je možda interesantno pravnicima, istoričarima i tako dalje. Ali eto, sad kad ste spomenuli da se ubacim to u Hagu, da li ste planirali da svedočite u Hagu za nešto i onda ste shvatili da nije moment i da ne smete da kažete? No ne, ja sam sve vreme govorio istinu. Ne, ali da li postoji još nešto što niste nikada rekli? Pa ćete u vašim memoarima možda... Ne, ja mislim da se sve zna, onaj ko hoće da istraži. Međutim, ljudi su prilično lenji da istraže, pa onda prihvate površnu informaciju, kao što ste vi prihvatili. Eto, na primjer, a ne, nije vaša krivica, to je ogromna propaganda bila, shvatite. Ali moje je zato da vas pitam, ok, ja sam prihvatila i zato postavljam pitanje, da više
Znate što, demistifikujemo. ako mi ne budemo pisali našu istoriju, pisat će nam je dušmani, ustaše i neprijatelji Srba. I bitno je da zabeležimo to. To je moj razlog. A moja knjiga nije u prodaji, ali neko ako je baš hoće može da navrati do fondacije i dobit će. Možete tamo da je dobijete. Nije cilj da je, uopšte mi to nije, ja sam bio veliki prijatelj sa Momom Kaporom, sa Dobricom Ćosićem, razumete, ja znam šta je dobar pisac, nisam to ja. Dobro, memoari su memoari, ali vaša knjiga, odnosno štivo, kome će, ajde da kažemo, na neki način biti najteže za čitanje Hrvatima? Malo sad, koji vas krive za sve, ili Srbima koji, da kažem, vas su napravili upravo taj mit. Sad ću opet da vas iznenadim. To je opet površno zaključak. Dobro. Vi znate da sam ja proveo 4 pune godine u rukama Hrvata, u Lepoglavi, u najgorem, najstrožijem njihovom zatvoru. Vi znate da ja tamo sam imao sigurno daleko više poštovanja nego ovde u Srbiji. Ne šalim se. Nikada ja nisam doživio, sve vreme dok sam bio u hrvatskim rukama, da me neko uvredio, da me nazvao pogrdnim imenom. Činili su sve što su mogli da mi izađu u susret. Imao sam najbolju ćeliju tamo, Kadu u ćeliji, razumete. Stvarno su se trudili da mi izađu. I danas sam prijatelj sa nekim službenicima tog zatvora. Bili su ovde baš prošle nedelje. I danas sa tim ljudima, to je prilično neobično. Tako, kad ste rekli Hrvati koji vas krive za sve, ne Hrvati, Ustaše me krive. Ma ne krive me, oni znaju tačno šta je bilo. Nego, ne vole nas. I to je okej. I to je legitimno. Da. Ja ne mogu da mrzim nekog što je Hrvat. Nikako. Ne mogu, ja sam osvojio 2 devojčice koje su Hrvatice. I volim ih više nego sve vas Srbe ovoga sveta. Su moje čerke, kako odrasle pored mene, sad su one, imaju svoje porodice i tako. Imam kuma Hrvata, koga cenim, poštujem. Moja vera kaže Bog pa kum. Tako da ja ne mogu da neko mrzim što je Hrvat. Ali mogu da vas mrzim ako si ustaš, ako si ako si kriminalac, mogu da te ne volim. Ali, tako da nije se kod mene izgradio taj osjećaj uopšte. Mislim da kome će biti najteže, pa ne znam da li će nikome biti teško. Ja mislim da one kome je bilo teško ne bi je ni čitao. Tako da, one koje zanima, podelit ću tu moju biografiju na nekoliko segmenata, pa koga interesuje šta. Ja sam siguran da nekoga koga interesuje humanitarni rad, ne interesuje moji doživlje iz Afrike. Razumeš, jel neko koji voli životinje, da ga zanima prelet preko Atlantika. Mislim, tako da imao sam jedan jako širok spektar života i stvarno ne mogu da se setim nekog koji imao toliko života u jednom. Ljudi se obično specijalizuju za nešto i to rade. Ja sam uspevao da radim nešto paralelno. I da to bude dobro. Jer obično ljudi... I ekstremno dobro. Ekstremno dobro. Sve što sam radio uvek je bilo, kažem, uvek sam ciljao ka samom vrhu mogućnosti, znate. Tako. I kažem, volao bi da vidim da se taj patriotizam malo dovede u red. Da naučimo da volimo svoju državu. Da naučimo da pomažemo stubove države. Ljudi kad dođu izbori, onda se bavite politikom. Dajde, evo dolaze uskoro, treba da se spremaju ljudi. Kažem, ja sam zato, mene stvarno obradovalo kad sam čuo da Bogoljub Karić, kažem, uspešni ljudi, dajte to da tražimo, da nam to bude cilj, da tako cenimo političare, a ne koliko je on opsovao onog tamo i šta je ružno rekao o njemu. Dobro, da li ne mislite, eto kažete Bogoljub Karić, naravno čast i čest, ali ipak da li ne mislite da bi trebao neki mlađe čovek da... Ne, samo uspešni ljudi. U politici samo ljudi koji imaju rezultata. Nemojte mlađe ljude. A kako mlađi ljudi mogu da postanu? Ne. Kako sam ja, kako Bogoljub pita? Pitajte Bogoljuba. To vam je dobro. Njega za ministra edukacije. Da nauči decu kako se to radi. Mile Dragić, Milica Trivković, ona je vlasnica Geoputa. Žena koja je pre 20 godina čistila stanove, pre 25 godina, dobro, čistila stanove da je studirala. Danas je jedna od najuspešnijih žena
Srbije, koja zapošljava stotinak inženjera, razumete, koja gradi naš nacionalni stadion. Mislim, fantastično. To su uspešni ljudi. Ja pitam Milice, pa zašto ti ne uđeš u politiku? Pa trebaju nam takvi ljudi. Kaže, si ti normalan? Da ja doživljavam da me vređaju, pljuju i psuju kao što to rade Vučiću, ne padne na pamet. I stvarno, ljudi, ko bi to želao? Ko bi to želao? I onda šta se dešava? Kada imate takav primjer da ljudi kao što su Milica, Mile Dragić, Bogoljub Karić, ovi neće da uđu u politiku, da ih ne bi to radili, onda ološ dolazi u politiku. Razumete, jer njima ne smeta. Znači, dajte da cenimo samo rezultate. Ja sam slep i na Vučićeva usta, ni šta radi u krevetu, s kim spava, Brnabićka, to me uopšte ne dodiruje. Samo gledam rezultate. Šta je Brnabićka uradila za IT industriju, gledam koliko je ljudi zaposlio, gledam kakva nam je situacija u svetu. To su stvari na koje ostavljaju utisak na mene. I ja glasam po tome. Ivica Dačiću, za vreme njegove vladavine kao ministra inostranih poslova, gotovo sva povlačenja priznanja Kosova su odrađena. Pa da ništa drugo ne uradi u životu taj čovjek. Za života da mu dignete spomenik u centru grada. Ništa drugo ne mora da radi. Znaš, mislim, nisam ja ni član njegove stranke, ja ne znam gde on je, SPS, ali tako nešto. Ali ja njih ne razlikujem uopšte, ja samo gledam njihove rezultate. To su fantastični rezultati. I mislim, ako je on uspeo da za vreme svog mandata povuče 28 priznanja, možda nije on, verovatno nije, ali je imao ekipu, okupio ekipu, držao ekipu, motivisao ekipu, bio je na čelu te ekipe koja je to odradila. Pa dajmo šanse, možda će povući još neki. Razumete? I pre nego što neko sme da ga kritikuje predamnom, mora da povuče bar 29 priznanja. To je moj stav. 29 poteza mora da... Znači, samo dajte ljudi da počnemo da poštujemo i da cenimo rezultate, bit ćemo toliko srećni. A da ću vam jedan recept za srećan život. Hoćete to? Ajte. Iz svog života izbacite one što kukaju, gunđaju i kritikuju bez da nude rešenje. Ako to izbacite odjednom, život postaje lep i vesel. To ste apsolutno upravo. I za kraj, eto, ja kažem malo tri pitanje, pošto smo pričali o vašim memoarima. I sad, da li pišete te memoare da biste se nekome osvetili ili da biste nekome oprostili? Apsolutno ne. Prvo, ja ne verujem da ljudi više čitaju knjige uopšte. Ja mislim da dolazi faza da čak i dugačke poruke se ne čitaju. Čak i sebe hvatam da kada neko pošalje predugačku poruku, počnu da čitam i ostavim je. Ja to smatram nepoštovanje moga vremena. Kad mi pišeš gluposti koje ja moram da čitam. Ne, nije zbog toga, nego samo mislim da je važno da zapišem ono kako sam ja to doživeo. Moju istinu, kako sam ja to istinski doživeo, šta mi je bilo... Da vaš doživljaj prenesete. Neka istoričari kasnije to procenjuju. Uopšte ja nisam u toj igri da se ja takmičim za mesto u istoriji, verujte. Za života sam, dopreo tamo da nisam ni sanjao što da doprem. Nemam šta da tražim, ništa mi drugo ne treba, ne dugujete mi nikakvo ordenje. U Srbiji, evo, to je nezahvalnost. Vidite, u Srbiji se pevaljkama i pevačima dela i Karađorđeva zvezda. A vi ništa? Pa nisam ja bitan. Ja kažem, ja sam dobio. Dobio sam sve što jedan živ čovjek može da dobije. Nisam dobio nikakvu od države, nisam dobio ni papirić neki da kaže hvala. Nisam dobio. Nezahvalno, ali to je tako. Nezahvalni prema Zvezdanu, koga drže 22 godine tamo. Ne Zvezdanu, nego Zvezdanoj porodici. I svim drugim Srbima koji razmišljaju da li sutra treba da brane državu kao što je to Radio Zvezdan ili tako. Razumete, to su te greške koje se prave i jedna nedoraslost. Kaže, nemojte pogrešno shvatiti, ja nemam ništa protiv što je Zorica Brusnik dobila Karađorđevu zvezdu. Istino da vam kažem, ona zaslužuje bar dve. Bar dve. Tokom rata ta žena je bila majka mnogim ranjenicima. Radila je tesno sa nama. Nikada nije odbila poziv. Ja sam joj stvarno zahvalan i puno je volim i želim joj brzo ozdravljenje. Ali nisu trebali da daju Karađorđevu zvezdu zato što lepo peva, ljudi.
ili Lepi Lukić ili Bori Đorđević, o mom velikom prijatelju, mi smo bili baš bliski prijatelji, ali on sam kaže, on se smeje na to. Obezvrednili smo Karađorđevu zvezdu na taj način. Karađorđevu zvezdu. Bacili smo je u blato. Na taj način. Znači, to su neke stvari koje bi trebale da se promene ovde, da onim zaslužima koji stvarno imaju rezultate, date priznanje neko. Ne mogu svi da dobiju priznanje kao što sam i ja dobio. Ja ga nisam dobio samo na osnovu mojih, nego i na osnovu mojih momaka koji su ginuli i krvarili pod mojom komandom. Za njih ne znate im imena. Čuli ste za Žiku Crnogorca, Žerokija, ovamo, onamo, ali za većinu niste čuli. Tim ljudima treba dati nešto. A zašto se ne govori toliko o njima? Molim? Kažete, ne znamo. Pa zato što je velika propaganda unesena u to i naučili su vas da to nije cool da se priča, trebate da ih mrzite. Sve što je srpsko, to ne valja. Razumete, sve treba da se pljuje, da se blati. Svi od heroja pravite kriminalce. Razumete, nepismene, glupe. Pa što gledamo ovo St. Protića pre... Ja se tužim sa njim. Zorana Ostojića smo već dobili kad me je nazvao plaćenikom. St. Protić je isto to prošlo. To St. to je on izmislio da bi se kitio tuđim perijem svoga pravde, pošto on nema rezultata. I kao gradonačelnik, i kao čovek, i kao političar, samo promašaje imao. Sad smo na sudu. Ja tražim od njega da dokaže da sam ja ikada od države Srbije ili od službe dobio samo 1 dinar za moje ratovanje. Ne tražim više. I ja ću da mu se izvinim i da platim sve sudske troškove. Ali dok to ne kaže, on će biti jedan lažov, jedan glupavi lažov koji izmišlja, koji laže i to će imati sudsku presudu. Ja se nadam da će biti osuđeni lažov, navodni istoričar, jer ne može lažov da bude istoričar. Zamislite, takvi istoričari treba vašu decu da uče. Pa njemu treba zabraniti da se tako predstavlja, da je to lažno predstavljanje. Znate, to je jako loš svet koji je dobio finansije od Amerike, koji su isfinansirani, ispromovisani da ruše tu Jugoslaviju. To je to bilo. Ne daj Bože da se ikad ponovo sastavi ta Jugoslavija. Jer ja mislim da smo mi najveći profiteri izlaska, raspada Jugoslavije. Rešili smo se balasta i bede i pravimo neverovatan progres. Najveći progres u regionu. Kad više nemamo taj balast i tu bedu koju smo imali na sebi. Mislim da smo na dobrom putu. Ja sam veliki optimista. Volao bih da vidim da opozicija ojača, da se iskristališe, da postane prava politička opozicija, a ne da postaju blokaderi, huligani, da ih ne nabrajam ovde sad. To mi je otprilike neka moja želja, da postanemo normalno civilizovano društvo. Vizija budućnosti vaša. Da, to je otprilike to. I mislim da sam na dobrom putu, veliki sam optimista, verujem da ova nova era veštačke inteligencije će promeniti svet. Ako budemo imali prilike, mislim da će to biti već je sada sigurno najveća tema na planeti, veštačka inteligencija. I jako sam ponosan što smo mi prvi u regionu uspeli to da uradimo. Hvala vam. Hvala vam. Ja pretpostavljam da su gledaoci uživali i budući da će uživati, jer Kapetan Dragan je neiscrpna tema i uvek nešto drugačije i nešto opet saznamo. Ali najvažnije što saznamo to je da se držimo svog nacionalnog identiteta i da taj nacionalni duh nikada ne klone. Još jednom hvala vam, hvala gledaocima, ostanite uz Republika News i prijatno.